Recite mi iskreno, kad ste se zadnji put vozili vozom? Pa danas ćete. Samo da ne padnu. Idemo do Deliblatske peščare. Nalazimo se ispred železničke stanice Prokop. Od ovde sam došao biciklom sa Novog Beograda, trebalo mi oko pola sata i odavde ulazimo u 10 sati u voz koji ide za Vršac. I izlazimo u selu, to je stanici koja se zove Vladimirovci. Dotle nam treba jedno sat vremena. I sad ću vam to pokazati. 452. Evo ga. Ne. U 10, da. U 10 i u pola 4 ima nazad. 15.37, znači 27, 27. E pa, hvala. Prijetno. Nalazimo se ispred voza koji ide za Vršac i Deliblatsku peščaru. To jest mi ćemo da siđemo na stanici koja je pre Vršca, u stvari pre Alibunara, Vladimirovci, i idemo odatle u Deliblatsku peščaru. Nikad nisam bio tamo vozom, ali ćemo tu danas da probamo. Šta da vam kažem, voz je fantastičan, nisam putovao vozom 100 godina, ali je osjećaj neponovljiv, kao u vozu. Železničke stanice do, da kažem, početka Deliblatske peščare ima nekih 7 km ovakvog asfalta i nikad nisam bio ovde, tako da, mislim, proverio sam na mapi, otprilike ima 7 km, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju, ovi borovi, vetrenjače, cveće, za sad je sve fenomenalno. Dobrodošli u Deliblatsku peščaru. Došli smo u mesto koje se zove Devojački bunar. Čisto da znate, iza mene se nalazi prodavnica tu na ovoj raskrsnici. Odavde sam došao, znači asfalt vodi tačno bije na prodavnicu. U prodavnici ima svega esencijalnog što vam treba. Vreme je fenomenalno, mi idemo dalje.
Znači, došli smo do ovog mesta ovde koje je bitno raskriti. Ja sam došao iz ovog smera. Put možda nastavi ovamo, jel? I ovamo mi idemo na ovu lokaciju koja se zove Korn. Mislim, to mi je bila neka želja, jel, da odem na to. To je neki kao, ajde kažem, neko pojelište i vidikovac. Tu posle negde se ide na nešto što se zove Flamunda. Ne želim da znam šta je to. Ok, u svakom slučaju nastavljamo ovim putem. Kaže, lokalitet se nalazi u središtu nekadašnjih pašnjaka između Devojačkog bunara i Rošijane. Dobro. Tako, specijalni rezervat prirode je Deliblatska peščara. Ok. Poštujemo. I dolazimo ovde da uživamo. Ovde je to nešto. Izgleda kao velika smatračnica. Ima katanac, tako da pretpostavljam da ne može gore. Ali mi imamo dron, tako da baš nas briga. Nažalost moram da se odjavim za danas, jer za 2 sata imam voz nazad za Beograd, tako da u koji želim da budem.